S obzirom da dolazim iz Pirota, mogu da kažem da imamo nekog iskustva i da već unazad nekoliko godina radimo na ekonomskom osnaživanju Romkinja sa fokusom na poljoprivredu. Imamo iskustva, ali naravno svaka nova informacija je veoma značajna. Ovde smo naučili kako se prosto proizvodi organska hrana i kako se proizvodi i organsko đubrivo, što je veoma značajno i sad i za ekologiju i zaštitu životne sredine, a pre svega za zdravu hranu. Mi smo danas sa kolegama iz organizacije prosto došli na ideju, a naravno uz podršku UNICEF-a imamo dosta naših Romkinja koje imaju svoje bašte, Romkinje koje su iz ruralnih sredina, ali prosto im je potrebna podrška oko tog sitnog alata, semena, rasada, tako da eto, ja se prosto radujem što je UNICEF prepoznao i možemo da podržimo nekoliko žena iz Pirota da prosto održavaju svoju baštu i na taj način prosto radi na svom ekonomskom osnaživanju.